mislim da bi bilo jako dobro da svi nekako prestanemo da pričamo o opoziciji. U smislu da kritikujemo šta su radili, da li su zauzeli pravi stav, da li nisu. Mi nismo Skandinavija, nismo Danska, nismo Norveška, nismo Švedska, nismo na tom stepenu demokratskog razvoja. Da mi sad možemo da izlazimo tu i sad pričamo, pa znate, više mi se sviđa ne ovo. Mislim da nekako ne postoji dovoljno svesti u kakvom smo mi katastrofalnom stanju sad u Srbiji. I da mi se bavimo time šta je Đilas rekao ili Jeremić ili Boško Obradović ili Saša Vujić, pa nam se to bože nije svidilo, pa onda pričamo o tome kako jeste vlast loša, ali opozicija još gora. Koliko sam puta u životu to samo čuo, to kao da ljudi žive na Marsu, a ne u Srbiji. Možda nisu dobro shvatio sam dobro pitanje, sad komentarišem nešto mnogo šire što imam potrebu da izrazim. Mislim da je izuzetno važno da prestanemo da se delimo po bilo kom pitanju, ako smo složni da je Srbiji potrebna demokratija. Ako smo složni, ako smatrate da je vlast loša i da je loše što nijedna vlast nije dovoljno izgradila, niti se dovoljno trudila, neke se nisu bogami ni trudile da izgradu jake institucije, onda treba da se menjaju. Ja volim da pomenem primer Argentine iz 2001. godine, kada su promenili pet predsednika za dve nedelje. Oni su tačno znali šta neće, šta hoće, ne žele saradnju sa Međunarodnim monetarnim fondom koji je šest meseci pre ekonomske krize Argentinu navodio kao blistav primer, najbolji džak itd. itd. Šest meseci nakon te izjave MMF-a, ekonomski kolaps u Argentini. I oni su tačno znali da ne žele ništa sa MMF-om, došao je sledeći predsednik, obećao da će rešiti ekonomske probleme, krenuo je da dogovara sa MMF-om, sklonili su ga. Došao je sledeći, obećao on će se suprotstaviti MMF-u, čim je došao na vlast, krenuo da šuruje sa MMF-om, sklonili su ga. I kad je došao peti, Nestor Kirchner, on je znao da ako ne uradi nešto drugačije od svojih prethodnih četvorice kolega, završit će kao i oni. I on je odlučio da povuče Argentinu u nekom drugačijem pravcu. Mi u Srbiji nekako razmišljamo sada sledeći koji dođu na vlast, da će oni sad opet 12 godina, jer Sloba bio 12 godina, žuti su bili 12 godina, a sad će verovatno već se približavamo 12. godini Srpske napredne stranke i sad sledeći, ajde sad 12 godina radi šta hoće. Nije u tome poenta. Poenta u tome da vrlo malo, ne moramo baš ko Argentinci za dve nedelje da rešimo, da je bilo to baš sjajno, zar ne? Mislim da smo dosta čekali, ali ne moramo da čekamo baš dve nedelje, ali hajte makar godinu, dve, tri, da vidimo da damo šansu da ljudi krenu. Ako krenu pogrešnim pravcem, nema šta da se čeka. To je stvar logike. Vi ako vozite auto i GPS vam kaže da skrenete levo da biste negde stigli, a vi skrenete desno, pa nećete reći, najde da se vozim još jedno 6 sati pa ima šta će da bude. Nego ćete odmah stanete, okrenete se i krenete pravi pravac. Ne možemo više toliko da budemo tolerantni prema njima. Ne možemo više da budemo sutra Boško Obradović da formira vlast. Ja ću biti prvi koji će da ga kritikuje ako skrene sa puta. Ako ne bude održao neko obećanje. Ali mi je apsurdno da sada komentarišemo kakvu frizuru ima Boško Obradović ili šta je Saša Radulović ili Vuk Jeremić ili Đilas rekao, šta su radili pre 100 godina. Ako su nešto, ako je neko nešto zgrešio, neka se uhapse. Ako nisu, ajde više ne pričamo više o tome. Ako neko nešto zgreši u sledećoj vlasti, kogod bude tu, nećemo to trpeti. Ima odmah da lete. To je demokratija. I onda će oni paziti šta rade. Ako stalno razmišljaju, pa mi možemo realno radimo šta god, jer opozicija je razjedinjena, posvađana, ovakvi i onakvi, pa onda će oni da rade večno šta god hoće. I mi ćemo večno čekamo tog mesiju nepostojećeg i večno ćemo da trpimo. Ne treba da trpimo. Znam da je to malo ostalo iz vremena Turaka, kada smo bili slabi, nismo mogli da se suprotstavimo, pa smo trpili, pa nas je to održalo. Sada ako budemo trpili, to će nas uništiti. Ne smemo više da trpimo, prestanite više da trpite. Ako nešto ne valja, menjajte. Ako ste u vezi nezadovoljni partnerom, pa nećete da kažete, ajde trpeću lošu vezu dok ne nađem bolju. Ne, nego odmah zamenite, odmah kažete, neću više da budem u vezi koja me usrećuje. Ne razmišljajte o alternativi. Alternativa će doći, prava alternativa će se stvoriti u tim promenama sistema, u tim smenama vlasti. Kažu, političara vlasti treba menjati često koliko i pelene, iz istog razloga. U tim smenama, samo še jedna četica, u tim smenama će se roditi i neke možda i lepše i bolje političke opcije. Ali potrebno je menjati. To je možda više poruka za izbore nego za referendum, ali je sve to povezano. Ako vam se ne sviđa, suprotstavite se. Brine me što veliki deo opozicije gromoglas pročuti na referendum. Zašto vas brine? Šta se uopšte bavite njima? Bavim se ja njima. Ali bavite se. Oni pročuti i direktno gromoglas na referendum. Dobro, i? Pa ne, ima se, kako komentariš Boško Obradović,
Ajde, ali smo probili termine, nećemo ovo imali prije, ali budite vrlo kratko, molim vas pa da zaključujem. Da, da će to. Ja sam, imajte da kako sam završao konkretne stvari, radim sam kao direktor 100 godina, sad što sam na knjiži i tako dalje, i navikao sam da završim prvo jedan posao danas, da bih mogao da uzmem posao sutra drugi. Nama predstoji 16. januar. Završimo 16. januar, najbolje što možemo, izađimo posle toga, pa se dogovorimo kako izlazak krize. 16. januar je ono što treba da se napravi. A za sve ovo ostalo što je govoreno, ja moram da kažem, za mene opozicija je samo ona koja je za Srbiju i bez saradnje sa inostranstvom. Pošto sam ostao dužan na odgovor na pitanje, ukratko, jednim primjerom da objasnim zašto ne treba to uopšte da vas brine i da uopšte razmišljate o tome. Zamislite da ste na Titaniku. I Titanik je udario u santu leda, je li tako? I vi imate svest o tome da će Titanik da potone. I umete da pravite čance za spasavanje. Znate kako, kako se spasiti. Izađete neko uzvišenje i kažete, ljudi, Titanik je udario u santu leda, ja umem da pravim čance za spasavanje, ko će da mi se pridruži i da gradimo čance za spasavanje? Naićete na tri vrste ljudi. Prva vrsta ljudi će kaže, šta, gde? Pogubljeni skroz. Druga vrsta ljudi će kaže nemoguće, Titanik ne može da potone. I treća vrsta ljudi će kaže pravu si, hajde da gradimo čance da se spasimo. Moje pitanje je, da li ćeš trošiti vreme na prvu i drugu grupu ljudi, ili ćeš sa trećom da gradiš čance da se spašavaš? A kad izgradiš čance, kad izgradiš čance za spasavanje, izgradit ćeš kritičnu masu. A kako se gradi kritična masa, da ću drugi primjer, naučnici su žele da otkriju koliko je potrebno vremena na nekom prostoru da se obnovi život nakon detonacije nuklearne bombe. I oni su odveli 10.000 majmuna na jedno ostrvo u Pacifiku, godinu dana nakon što je tamo detonirala atomska bomba. I otkrili su da se radioaktivnost nije mnogo zadržala u vazduhu, ali su se radioaktivne čestice zadržale na dlakama od kokosovog oraha koje su majmuni koristili za ishranu. I od tih 10.000 majmuna uzeli su 10 majmuna i naučili kako da peru kokosov orah u obližnjem potoku. Pa su drugi majmuni to videli, pa je to radilo 15 majmuna, pa 20 majmuna, pa 50, pa 60, 70. Ali zanimljiva stvar se desila, kada je 100. majmun počeo da pere kokosov orah u obližnjem potoku, svih 10.000 je to počelo da radi simultano. I to se zove kritična masa. Nemojte da trošite na vreme na one koji ne kapiraju. Kada stvorite kritičnu masu, svi će odjednom da navale na tu stranu. I zato radite ono u šta verujete, borite se bez obzira što možda drugi to ne vide na isti način. Ne brinite se za njih, vi radite ono što je ispravno. Ne, želite se za njih.